Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem video klipu vidjet ćete drugu zaštitu pšenice, to jest zaštitu klasa od fuzarioze. Evo sad idemo na ovu jednu njivu od 8 jutara, malo pre sam uprskao, prskalica je puna, malo pre sam uprskao jednu njivu uslužno tu, to nisam snimao, ima neka bandera i malo je zeznut ulaz. Sad ćete da vidite ovih 8 jutara i onda idem za Surduk tamo da oprskam onih 11, pa se vraćam, imam dole još jednu njivu i onda to bi trebalo da bude to, možda mi ostane za još jedno jutro pa pravimo novu turu prskalice. Evo idem nekom brzinom od 9 na sat, 160 litara po hektaru. To vam je to, standardno sve. Mika se prilično, vidite, izveštio sa čangom i ide to odlično njemu. Evo vidite gdje smo prošli. Vlasnik je sam bacao veštačko đubre, vidite ove tragove što su krivudali, malo je tu promašivao. Uglavnom, šta je tu je? Sama pšenica vidite da je dosta dobila od ove suše. Nije stanje ni blizu ono kako je izgledalo pre mjesec dana kada se moglo govoriti o rekordnim prinosima. Međutim, to sad nije do nas, vreme je takvo i dobro je ako uopšte i padne ova kiša koja sad najavljuje, vidite, oblačilo se prilično, a kao što sam rekao, ja ću vam tokom videa objasniti zašto ovo prskanje, kako se radi, kada se radi, koji su efekti prskanja, koje su štetna dejstva prskanja, tako da ćete moći da naučite nešto. Ljudi koji budu gledali ovaj video bit će edukativan, pošto svejedno algoritam više ne nudi normalno ništa vide, samo traži ovaj vide s nekim glupiranjem i to, ovaj će barem video ostati, pa novi mladi poljoprivrednici i oni koji ne znaju ništa o ovoj zaštiti klasa moći će bar nešto da nauče. Pošto i dalje ljudi stalno pričaju o ovim, kako kažem, nuz efektima i lošem dejstvu ovih fungicida, naravno insekticida koji sad koristi, koji je zaista otrovan. Imao sam razgovor sa čovjekom iz struke, sa profesorom Bojanom Konstantinovićem sa Departmana za fitomedicinu i zaštitu životne sredine, pa ćete čuti šta on kaže, koje su benefiti od prskanja, a koje su problemi ako se ne prska i koji su problemi sa samim prskanjem, to jest koju štetu nanosi prskanje, pa ćete moći sami da donesete zaključak da li je bolje prskati ili ne prskati. Duva i neki vetar, vreme nije idealno za prskanje, ali kao što sam rekao, najavljuje se kiša. Ako ovo danas nas promaši, izgleda da će nas promašiti, za sutra sigurno najavljuju neku super ćelijsku oluju, tako da to sam htio da vam kažem. Znači, prva stvar koju hoću da vam kažem, ovo prskanje je mnogo bolje uraditi pre kiše, znači preventivno, da bi se napravila ta zaštita od tih gljivica. Naravno, ukoliko ne stignete pre kiše, imate vremena po nekoj proceni od 24 do 48 sati posle kiše da uradite ponovo prskanje, ali tu već idete kurativno, znači tu već lečite, a ovdje idete preventivno da ne bi uopšte došlo do zaraze i, kako kažem, napada tih gljivica na klas i na zastavičar. Mika je završio onu njivu, sad prelazimo na sljedeću. Ono je bio avenju, ovo je sofru, on mi malo bolje izgleda. On je isto možda za dlaku prešao sa cvetanjem, ali šta je tu je, više ne možemo menjati ništa.
Ali vidite da je i on odbacio lišće i on izgleda onako dosta bedno. Zaista su bila žita u izvanrednom stanju, ali sada vidite da je to sve kilavo i vlati nisu neke. Šta je tu je? Ima ono neku visinu, ali ima tu slame, ali koliko će biti prinosa vidjet ćemo. Sljedeće što radimo je moja pšenica. Ovo što smo radili je uslužno. Vidite da ovdje ima i stalni tragovi. Ovo možda malo bolje izgleda, možda je u malo boljem stanju nego one usluge. Isto je u nekoj fazi do jedno 20% je cvetalo. Samo što ovdje imamo dvije sorte, pa ćemo vidjeti kad pređemo, imamo Sofru i ja mislim Passion, pa ćemo da vidimo da li su obe u istoj fazi cvetanja. Ne bi trebalo, Passion bi trebalo nešto kasnije da bude. Uglavnom, za sad mi je ovo zadovoljavajuće izgleda, s obzirom da je ovo jako mi uvijek bila loša njiva i izgleda će se obistiniti ono što kažu kada je sušni period, da su bolje te lošije njive u lošijoj kondiciji gdje ima manje azota i fosfora. Tako da vidjet ćemo tu na kraju naleto, ako Bog da, ako ovo preživi ove vremenske neprilike, pa ćemo onda uraditi neko poređenje. Pošto sam rekao da je ovo moja njiva, tu imam nepuna 2 hektara, ovo preko puta je Stefanova njiva, ima oko 1,5 hektar. To ste možda gledali u jednom videu kad smo radili setvu detalja, vidite on je tu, ostale su mu neke vreće od bala. Ovo je također i njegova lucerka i mi gledamo da prskamo, znači kako kažem, po ataru. Znači kako idemo na mesta ta da prskamo redom, sipamo isti preparat i prskamo i moje i uslužno ko hoće da mu se radi, a ako on kupuje sam preparat kažemo mu da kupi isto aktivnu materiju. Tako nam je mnogo lakše nego da se vozamo, dolazimo 100 puta u jedan potes i tako dalje. Stefan bi ovdje trebao da ima, ovdje su isto neke bale bile, vidite da ovdje nisam mogao da posejem. Ovo je Avenue, on je cvetao već možda i više nego što bi trebalo. Sada to objasnim. Zaštita klasa se radi kada pšenica cveta od 5 do 10%. To je idealno. Međutim i do 30% nikakav nije problem, kažem vam. Zaštita će biti u redu. Ukoliko ne uspete da obavite pre kiše, morate raditi onih 48 sati koje sam napomenuo na početku. Tako da uglavnom po tome gledajte i tako nameštajte vaše prskanje za zaštitu klasa. Što se tiče ove druge sorte ovdje kod mene, sada ćete vidite, to je Passion i kao što sam vam rekao, on još nije u ovoj fazi ozbiljnog cvetanja. Ovdje tek po neki cvet ima, tako da ovo u suštini može isto da se prska, ali ovdje vidite da se nije još dovoljno ni izdigla vlat iznad zastavičara, iznad ostale mase. Ali ja ću ovo reći Miki da isto i ovo oprska, pošto ima tih par procenata koji je cvetalo, to će biti dovoljno. Tako da nadam se da vam je jasno kad i u koje vreme radite ovo prskanje i mislim da to obavezno radite. To prskanje može od 20 do 50% useva da vam, useva, bože, 20 do 50% prinosa može da vam spasi, jer fuzarioza ili kako hoćete palež glasa je veoma opasna i veoma otrovno za ljude. Znači veoma otrovno za ljude. Čućete to kada vam bude ispričao stručnjak, pa ako meni ne verujete, verovat ćete profesoru sa fakulteta. Bar se nadam. Prskanje u vratina, naravno, to se radi prvo. Mislim, možete i na kraju. Mika to obavezno radi, mi to radimo obavezno. Vidite i gore na onoj prvoj njivi, sad ću vidjeti s njimom dronom. Da moram da se sklonim, da me ne zekne ove grane. Uglavnom, to je veoma bitno, zato da ne biste morali da čepate tuđu njivu. Evo vidite, on sad je uključio i desnu stranu i sada prska i jedne i druge u vratine, pošto radimo jednu i drugu njivu. Sad će tamo levu stranu, eno vidite, isključiti i ide prema kolima. Ja sam tamo nažalost stao bez veze, sad ne znam će moći od mene da oprska kako treba.
Evo vidite, nema gubljenja vremena. Pšenica se lako prska, posebno kad postoje ovi stalni tragovi. Znači samo se oni poštuju i samo pegle. Evo vidite, vate tamo od onog prodanog ječma koji je stvarno izrastao super. Biće slame barem, a nadamo se i nekog prinosa. I tako to ide, nema tu šta. Ovako se obavlja prskanje. Nismo vam pokazivali mešanje hemije, nema potrebe, to ste već vidjeli 100 puta. Znači išli smo sa ovom formulacijom koju radi Rainbow. Bitan nam je ovaj protiokonazol koji štiti klas od paleži. Ovaj druga ova aktivna materija štiti zastavičar, tako da otprilike trebalo bi da bude komplet urađena zaštita pšenice za ovu godinu. Naravno dodali smo i insekticid, rekao sam, koji u stvari jeste stvarno otrovan. Znači nadamo se, ukoliko ima nekih bilo kakvih buba štetnih, pijavice ove žitne kako hoćete ili nemam pojma leme, da ćemo je se rešiti. To je ono čime radimo. Evo nas na putu ka njivi u Surduku. Sad prolazimo ovaj potez Novi Karlovac ili Sasa. Evo ovdje ima soja, jedna koja je lepa, lepo je nikla. Ovdje je izgleda bilo neke kiše, malo prije tamo gdje sam prošao, gdje je put niži od njiva, leži voda, ima par barica. To je verovatno juče ili prekjuče bila kiša. Sad tamo kako se približavam Surduku sve je sulje, tako da verovatno tamo nije padalo, samo je zakačilo taj deo tu. Ovdje smo u njivi u Surduku, ovdje je Avenue. U punoj fazi je cvetanja, tako da smo potrepili prskanje. Malo duva vetar, ali ništa strašno, za sad je sve super. Evo, kao što možete da vidite, za danas je gotovo prskanje. Konačno je kiša rešila da padne i ovdje kod nas posle skoro 2 meseca. Tako da zadnju njivu koju sam uprskao, verujem to je neki hektar, da ću to morati još jednom, pošto tu od kiše nije prošlo 15 minuta, a one tamo to je prošlo sat vremena, ima i lepka, tako da verujem to ne bi trebalo da mora da se ponavlja. Ali nije strašno, samo kad je ona pala, evo vidite, ima i para i dalje lepo pada, tako da veća je korist od te kiše nego od ovog prskanja. Ponovit ćemo taj 1 hektar, idem sad kući i to je to za danas. Morali smo da prekinemo, ali razlog je lep. Pala je kišica, uvatio nas jedan oblak, jedan pljusak, ne baš nešto veliki, ali je palo evo nekih 4,5-5 litara. Vidite, zemlja se barem zacrnela, evo kukuruz je odmah malo živnuo. Kako krivuda. Nika se zeza, hoće da kopa put. Uglavnom vidite, ostalo mu je pola prskalice. Nema veze, samo nek je pala kiša, neke nas prekine i ako nije uspelo jedna zadnja ili zadnje dve njive, mislim zadnja ili predzadnja njiva, ako nisu uspele, ponovit ćemo. Uglavnom, eto, tako izgledalo ovo prskanje, to jest zaštita klasa. Nadam se da vam je bilo interesantno da vidite početak ove akcije. Ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Ukoliko želite da postanete član mog kanala, naravno to možete postati time što ćete postati član pšenica, suncokret ili kukuruz. Šta drugo da vam kažem, hvala još jednom, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!